Dobrodošli. Ništa manje. Sido. Čekaj. Bravo. Došli do Slobodine. Dobar dan, dama vam srećan 8. mart. Malo ste u manjini, ali? Dobar dan. Može? Sviđa, sviđa. Lično poznat. Postelo. Da se znači što su socijaliste. Liste, da. Što voli ste 40%? Imam 46,4%. Bravo. Dobrodošli svi i pozdrav svima, da vam srećan 8. mart.